Ne kıyafet? Kıyafet. Pakomeda les legenda. Tu deve lombi di presepe libre. Să ce pobegne. Polizi nu treba, nema bežanja, bre. Bre. Jokac u Superman položaju. Ovo je njegov pojas za vožnju na prednjoj sedišnji. Pazi, nemoj bazu da razmažeš. Vozi. Kako on zgužvan, oni će mu pođe kako njavi. Kom je to lođendan? Kom je to lođendan? Jokac, živeo, godine dana. Ajmo, kokac. Idemo. Groktelica mala. Vidj kolike nokte ima, ne da mu se sve. Kvakilici je godinica, 13. oktober, 13. oktober. Došli smo inače da kupimo obrok za zmije, to su njegovi gosti na rođendanu. Joj, iscijepat će mi farmer. Kuku. Joj, a? Pa da, ugurala sam. E, snimamo vlog da znaš. Šta ti da? Da, što mi si rekao da namestim frizuru? Znaš kao, da popravim ovo i šminku. Ide kjoki li... Danas moj rođen, da? Kosti! Sad idemo da kupimo hranu. Pa ja imam da mu poklonim nešto za rođen na majke. Čestitaju mu rođen, da. Kako su lepi, brat. Lepote lepe. Izimamo i male tamo. Pa ja ću odlepiti. Jo, rođeni su se. Čekaj. Pa ja moram da ih snimim sad, stani. Jeste lepote? Hej! Pa gde ste bre vi? Gde ste pilići? Ivo neće mesa, čisto, bolje nego ideji. Šta, živo? Živo. Ne sam ja njega da hrana, ničem sam rano. Ne sam živo bre da hrana. Veću nego ideji, vi? Da, je, stvarno. Kako pas? Šta je pas? Daj to uni da spremimo. Pa da, ovo je zvinja, ovo nije pas. Pazi, tu ima enzima, tu živo. Nema, ovo je najbolje. Ovo ti 1000 dinara kilo. Pa jeste, brate, boje mesa, bre. Samo, čisto. Samo, evo što jedu moji psi. Nećemo moći baš dugo da je držimo. Dođi vrat. Ono to je jela. Da, nemoj tu nego ispod, stoje ili tamo, gdje god. E, vidi se pile ovdje, ne vidiš? Bože da je... Vidiš? Ja... A, to je juče, jel? Cijelo pile. Ima više kilo nego ja. Nećemo mnogo da je gnjavimo, pa ima. Zauvek. Evo je, ljubini su. To je snije. Znaš koliko je teško. Ja mogla bi... I sve će teže da bude. Što bi liznula po nosu. Samo mi se radiš čučnja. E, to ti je trening. Ujel, koji trening. Majko Božja, 70 kila na bench. Posle da uplatiš 12 termina. Personalni trener. Kokac, ona bi pojela kolica. Slušaj, sa Snežom 12 ponavljanja. Sa Bom 20. Ovo ti je za masu, Boa za definiciju. Ovo je šef. Ja sam vežbao kad sam stikao budućnost. A je li mogla onda pojede kokcu? Mogu li? Ne bi njega jela. Ne bi njega jela. Ne bi, ali sve diskutabilno je da ti kažem. Pogledaj, znaš ti da osješ kako diš, čuješ i kako je slatko. Ona musava, vidiš, nije se umila posle jela, vidiš. Sve je ostala musava, vidiš, dala pile se i pili. Musava će biće. Musava nije. Snijeđa. Ni zube nije opala. Niste. Koja je prvi došao da čestita kokcu rođendan, to je Sneža iz spota, koleginica sa spota, hipnotisana. Da otkrijemo tajnu, sve vreme je pevala Sneža, zapravo. Hoće Sneža da ti poručka, djebeli, jel? Nije Martica. Mini Marta, ovo je mikro Marta. To je male glistice. Preslata sam. Videli smo malu mačku na putu i Nemanja izletao po malu mačku. Samo da ideje, za malo da ubije auto, ovuda je prošla bukvalno ispod auta, ovako u pokretu. Evo je! Mala macka! Bukvalno je bila pored točka i zaustavili smo ceo saobraćaj, svi su nam trubili, hteli su da nas pregaze zajedno sa njom, ali smo je spasili. Joj! Vidite. Ovaj, pogodi što se desilo. Samo listica. Ne. Imaš tri pokušaja, ovo ti je bio prvi. Idemo dalje. Neko je ukrao telefon.
Ma kakvi, Una je baš u pitanju, nešto vrlo tipično za gospođu. Lomila je nokat opet. Ništa, da radi još jedan. Baš je tipičan za gospođu. Po posljednje vreme ima takve akcije. Takve akcije imamo, pa moram da ide kod kožnog opet. Au, jebote, da si dosadan. Pogledaj. Vuče, mi smo zaustavili ceo saobraćaj. Hteli su da nas pogaze. Znači, hitna pomoć ispred Nemanja ručno zaustavlja hitnu pomoć. Svi trube, znaš koji haos, a mačka ispod gume stoji. Ispod gume stajala, pretrčala cijelu ulicu, preživela jednu traku i stala ispod džipa, brate, pored ovog, kako zove to, pored gume. Pored felne. Ja sam čekao da džip krene i onda sam zaustavio hitnu pomoć i pokupio mačku. Znaš koji šo? Pretrnuli smo. Znači, ovo lično je falilo da je razmažu. Jezivo. I povređena joj je okica. Da. Znaš kako sam mučen. Da, evo je mačka. Vidi me, cica mica. E, a nokica je povjerojatno. Ne, oko. Oj, Viri, gledaj ga. Malića. Samo mi se nešto bacaju po točku, ali ljudi, ne znam šta je dao. Idemo sada u hodarnicu. E, sad ćemo da tražimo, kad se parkiramo u garaži, tražimo recepat. Kokčevu. Kokčevu tortu. Idemo kupimo ovom svećicu. A, mi se sija. Vidi ko ringla mi je. Ne mogu da me. Sankis. Lepa si, Una, u redu je, nemoj zgaziti babu. Pogledajte ko sedi ovdje. Ko se, ja da, ovo malo. Šta je to? Uzorak vozi, Una. I'm so sorry. Ide Formula 1 Schumacher. Slupat ćemo se u punta Fiata. Bukvalno, okruglog. Dosta vas stiže, boga mi stići neće. Pazi ko vozi za tebe. Six and a half hours later. Recepat. Evo ga. Brz, jednostavan i ukusan. Recepat. Njok. Svog krznenog prijatelja. To je ovo dole, verovatno, čekaj ga. Kako napraviti tortu za pse? Hrktalo. Tražimo torticu za kjokca. Najbolje brašno koje će pozitivno na zdravlje vašeg ljubimcu. Ne, najbolje gluten free torticu sada mi njemu da... Znači, druže. Gad, to je sad filozofija. Ovo, ajde, brate, znači, seru, izađi. Meni samo treba recepat. Bukvalno. Mogli smo bukvalno će pozitivno video torta. Bukvalno. Danas trajimo tortu za njen rođendan. Dve pegave banane. Zašto pegave? Zato što su one slađe. A koliko pegica treba da bude na banani? Med, psu. Ona pa su pravi tortu za sebe da pojede. Pegave, banane i med, pa da dobije diabetes. 350 grama integralnog brašna. Integralno? 100 grama kokosovog brašna. Pola taška za pecivo. Druže, ali... Mrvice zlata, jebote, ono. Ajde, mi ćemo improvizovati, brate, sa sameljem, granule i pavlak. Ne, kupit ćemo od hrane za pse i napi Pavlaka će nam biti Pavlak možda jedno, neće nešto biti. Pavlaka će biti kao šlag. Ali tako? Na što da liči, brate? Pa samo treba da napravimo neku masu. Treba bude lepo, da budu izmrvljene, pa izmrvljene granule će kao brašno biti. Ne improvizujemo, šta, brate, koliko su brašno. On je recept za tortu, znači. Da. Ja to moram s onim mojim, što mutim sebi smutije da sameljem. Ne, nećeš to raditi. Pa ti treba da mutiš svoj smuti s tim. Da. O tome ti pričam, znači nije ti dobra ideja. Šta ćemo da radimo? Ok, ajmo. Sam ja ćemo čekić. Opet će me pucati komši. Jezivo. Ništa, ajmo onda u market pa ćemo smisliti uz put. Ajde. Ako ne uspijemo bre da napravimo tortu za psa, kupit ćemo tortu nama. Ne znam da li ste čuli šta je rekla, samo ponovi.
Bukalo psu ti je rođendan danas. Pa da pojedemo. Ok, ajmo. Gledaj, sad kada nije dozvoljeno, kada nije pet friendly. Evo nas u liftu. Blica, blica, telefon mi blica. Imam šest žica. Kao tamburica. Debel pras. Ne sam da stepajice, da se ne zaglavim. Imamo haljinicu. O Bože, pa da bude Kosta gej. Šta? Pa dobro, šta? Lagano. Ja ću se ubiti. Ajde, to ćemo uzeti. Znači, zvanično ga deklarišeš. Da. Evo, ovo je za kokaca. Evo, danas je kokac na svoj prvi rođendan postao homo. Welcome, kokac. Uki je veliki podržavalac LGBT populacije. Naravno. Da li ćebe da mu kupimo? Da ovo ima. Kremkasto? Da. Slatko. Ajde. Čekaj, nismo uzeli to korpu nikakvu. To su pokloni. Aha. Ajde. Da ga stavimo unutra. Pa što da ne? Ajde, sedi, kuš. Mislim da tu stoji ekrana, nemoj da preterujemo. Ja, danas... Ajde. Evo, vidjet ćete u vlogu. Kosta, drži torbu. Drži torbu, Kosta. Kosta, budi dobar. Eto ga. Ajmo, kole. Bukvalno, izbacit će na sve i da su dozvoljeni psi. Evo nas. Carstvo za debelicu. Kojelice, šta hoćeš za rođendan? Da ti se sviđa nešto? Vidi ovo, je li ovo za pranje šapa? Jeste. To ćemo da mu kupimo. Ma da, pošto on mnogo šeta, jel? Iskreno, da baš se pretrgo. Kao nešto vodenasto i onda izvrnimo granule i kao to bude testo. Oh god. A? Pa šta ima tu? Like, oh my god. Kualica mali. Haki. Joki. Jao, vidi balončići. A to su oni vodeni. Happy birthday. Su pa taman da napravimo balans. A? Kosta je non-binary. Stani da vidimo kako ti stoji. Ne? Ma kako da ne, onako ti tu kakicu bude... Ovo je preslo. Joj! Ovo reći. Kupljeno samo onda. Samo da je, ali ovo ćemo ti držiti ruci. Da ne bi polomio krmak. Dobro. Ajmo dalje. Hoćemo konfete da mu uzmemo. Obavezno. Je li ovo konfeta? Jest. Tako kad samo možete da probušiš pre nego što dođe trenutak. E, vatrometi. Čekaj, ova šarena. Zar to je vatromet, ali ovo je zanimljivo. Da rešimo odnos vestini. Što da ne? Misliš? Pa zanimljivo, zašto ne može duvat svećice, onda je fail. Ko će dune, une? Ma plavo. Vraćaj ovo. E, evo su baloni. Sad tražimo broj 1. Evo ga. Molim te rukicu iza da se fokusira. Aha, čekaj. What's this? Excuse me. For this. Ajmo. Vrum. Lepo za papir. Nemoj da lažeš, Una, da ti za papir treba. Za obrve, zapravo. Hoće li prestati kada da troši pare, a? Hoće li? Stiže mama ku. Na kraju su nas izbaci. Ozbiljno? Pa da, kaže, nije dozvoljeno, mi snimili ćemo. Mi idemo hokej, mi smo završili. Ja sam nas kjeru. Sve mi je ispalo, sve se, ovo mi je umjesto hleba, pošto je gluten free, pre svega. Ajmo mali update, šta su među vremenu izdešavalo? Ručili smo hranu,
I ja sam ostavila kući Nemanju da čeka hranu bez para. Nemanja zaboravio svoj novčanik kod kuće, ničim izazvan. Jer je kupovao brokoli. I da Stanić očekuje ispred vrata. Sreća vam se kokice se video. Da, ja, debeli je mrtav. Ovo je malo Karmina, to je sojst. Sojst. Malo se ovaj sve zakomplikovalo, ali da. Evo, stižemo sve. A, rođendan mu još nije ni počeo. Bukvalno, pa dobro šta. Lagano. Pa dobro šta. Lagano. Evo me, treći put se vraćam, zaboravila sam tortu da kupim za nas i za sliku. Tako da Nemanja i Kokac me čekaju u autu. Idemo po tortu. Joj, nemam pojma. Evo je torta. Evo nas, smestili smo se. Sad ću vam pokazati šta smo prvo sve uzeli. Čekaj, šta smo uzeli kao poklon? Čebence. Vidi. Preslatko. Koje ću ja da koristim, ja da spak. Apsolutno, znači to kokac videti neće. Onda outfit za rođendan. Rođendanski outfit za kokicu. Balone. Da. Jedan znači. Rezervni, ako ga probušim i pojede. Tortu za nas. I tortu za slik. I ovdje ćemo da pravimo tortu. Tortu za kokca. Wow. Vatromete. Ima koliko silnih vatrometa. Konfete. I broj 1. Da, svećice. I sad ćemo ovdje da sređujemo. Sad je plan, Kosta saberi se. Sad je plan da prvo napravimo, da spremimo tortu za sliku i da pravimo sliku, pošto smo najavili na Instagramu gdje slike i sad je frka. Ej, ne, ovdje je bolju prežiti, ko me rađen dan, ne znam da je njemu rađen dan. What's this? Čapo prstina, bukalo. Ne, skliznuo je lešnik. Aj, reći ćemo da je skliznuo lešnik. Pa djeluje, vidiš kako ima trag. A šta je ovo? Objasni ovo. Pa tu je bio lešnik pa je pobegao. Malo da ga nabijem. Ja sam ga baš nabila. Pa si napred stavila ovo da se vidi, jel te na sliku? Da, okrenu. Ne, pa ti sad ti ne vredi. Ili samo da rotiraš. Pa to. Oh god. Ne ispane. Ajde. Ne može, samo žuti, žuti svoje pisa. Sve ćemo da utovarimo. No, apsolutno, samo neke šarene veselo. Ovdje, slobodno gdje god želiš. Gdje god, da stajmo u izvijem i u sve napredi. Pa napred neće je pisa. Evo, dobro, sve će da vidimo. Čekaj, ovdje možda, tu ne. Ili ovdje, ovdje gurim dokada. Može, može, tako. Iza. Ovo na sve liči, samo ne na broj. Ovo je bukvalno nešto što će ljudi da komentarišu. Nema veze. Da si stavila silver kitu na tortu. It's okay. Ja, pogledaj, i što misliš da samo ovako? Ne! Gotovo! A, bljak! Pogledaj to! Piramidu neku. Jao, neće. Pa vidi, možemo samo ovako, prosto jedno stavno. Danas, da. Oj. Kako je torta, babo, odno umreći. Jao, Bože, što smrdi u govnom. Torta je gotova. Moram da vam demonstriram sistem naduvavanja ovih balona. Znam kako ćemo da dekorišemo to. To već ima smisla. Molim te, prekrij tu pihtiju. Bukvalno pihtija, brat. Jezivo. Fokus. Molim te, fokus. Ali jako je dobro. Od toga da će Una da peče tortu za kokica. Kupila mu mlevenu pihtiju, razumiješ? Dosta, dosta. Ja sam toliko odista. Dobro, neću vam to se pojesti. Ali šta si zaštekala za bombonice, jebote? Dobro je. Dobro je, ajde. Ovo je Viri, ova slina, moram još jednu mesta ostaviti, ne ovako. Sada dekorišemo stolicu sa kokcijim ćebencetom. Bože. Sad ću tortu kokcijim. Povodac. Nemo da padne, debeli. Stani. Pogledajte, kokac ima svoju haljenicu. Ja mislim da mu se ne dopada haljenicu. Kokac sve u redu. Ajde, debelice. Možeš ti to, jel, veličina, ajde. Yeah! Kako je tamo? Kako je tamo? Kako te volim? Umri, djuđu, sada.
Kako se napupala ko balerina. Čekaj, kokice, budi se, molim te, pa. I s ovim malim pelj, smiri se, kola. Sve u redu, kola, rođendan ti je, budi srećan, ja ne volim svoje rođendan. Kokac, te vidim. Da te vidim. Ko ti je došao sve na rođendan? Ajde, upoznajme sa svojim gostima. Ko je ovo? Jelica. Pusti Jelicu da živi. Jelice. Ja, moramo sad sve da izvijem. Evo je prva gošća. Kosta, smiri se. Prva gošća Jelica. Ćao, Jelice. Ćao, čao. Ajmo druga gošća, Marica. Marica je frapirana. Ćao, Marica. Ćao, čao. Evo ga, koga će rođen dan. Klupa. Znaš kao oni debeli ovaj, sa parade, razumeš? Iz Amerike oni, kada uzmu one namerno, kada u boku one uske tri koje, razumeš? On gošćama se igraš. Gošće su malo nervosne. Evo je Slavica. Ćao Slavice, kako ti sviđa rođendan? Slavice čeka da pojede tortu. I da pokažemo novu gošću. Ovde je Jao, njoj je oko mnogo loše. Jel da? Ide joj gnoj iz oka. Oh god, moramo sutra da je vodimo. Uglavnom, ona je ovde zato što ne znamo da li ima neke parazite, pa nismo smeli da ih spajamo. Ovde smo je stavili ovo u slučaju da se upiša, kamo ima da papi. I to je isto jedna gošća koja je slučajno danas spašena. I vidite okicu, moramo da je očistimo i namažemo. To ćemo da je sredimo sad. Muku mučimo, imamo tehnički problema, ne možemo naći upaljač u celom stanu i Nemanja otišao na pumpu po upaljač. Tako da, evo ga. Evo, draga Una, da više nikada se desi da nemaš upaljač, imaš u raznim bojama da se uklapaju svaki styling. Molim te. Molim vas. Fjokus. Bravo. Jojo. Najfabulozija kuća. Diri mečka, Kosta, ovde, odmah! Ne jebi mi nogu u sred. Sram te bilo da brlice jedna na... I njegove štane, molite se smiri, molite. Znaš kako, ti njega tu kontroliš. Dodaj koskice. Aha, ko će biti dobar pas? Dobro, mislim, to je dobro, dobro. Da, samo gledaj da ne moraju moje noge da se vide. Ne moraju, okej, onda. Ovde, ovaj deo ovde koji je kriminalni. Razumeš? To da napravimo. Da, zato što ćemo lukati malo šire. Poči! Ajde, ti nam nisak ne lade. Slikam, neš koliko ste. Odmah se budi, tebe. Budi dobro. Ja se boju. Namiste malo kosu, Isuse, ali dobro, slatki ste jako. Ovo je tako medeno. Aaaa, kako ste lijepi. Kule. Debelice. Ima lišta. Ima pun kurac. Drži samo, drži ga da ne sjede tortu. Biće. Samo da ja malo paprim kosu. Tako, ajde se. Kreće, koko. Kreće, ajmo. Kreće, koko. Slavljeniku se briše guzica. Pošto se u Keniji od rođendana njemu to prijedno. O, vidi ga tverkuje! Da jede kokac svoju splačinu. Njam, njam, kokac torta! Evo ga, sreća rođ, daj da pridruži se Slavljeniku. Koš je nju? Nije njoj problem uopšte. Fashion, yes, yes. Ima seksi haljenicu, tu je kod šipke. Vidi joj stomak. Bukvalno će da bukne ko konfeta. Six and a half hours later. Samo da vam snimim stanje. Pogledajte ovo. Svi umrli, mi pojeli tortu, kokat svoju pojeli. Svi smo tako uspavani. Do malo presu se. I završit ćemo vlog ovde. Uiii.